O uspesima naših sportista, kao i učesnicima na prestojećim olimpijskim igrama, pričat ćemo sa uvaženim gostom, gospodinom Slobodanom Brankovićem, direktorom Atletskog saveza Srbije. E sad, i bivši sportista i neko ko je vlasnik rekorda koji još uvek nisu oboreni. Dobro jutro, dobro dan došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam u toj najavi rekla da je na Evropskom prvenstvu za mlađe juniore prvog dana takmičenja naša reprezentacija osvojila 5 plasmana. Hajde malo da se pohvalimo, da kažemo koliko su to zapravo sjajni sportisti. Sad ću da vam kažem, znači to je budućnost srpske atletike. To su deca, mlađi juniori, znači 24 njih je ispunilo normu da ode na tako veliko takmičenje. Još njih troje, četvoro je imalo normu, ali pošto po disciplini mogu samo dvoje da idu, ostali su nažalost kući. I to su neke stvari koje su nezamislive bile pre recimo 10 godina. Pre 10 godina mi smo imali maksimum 10 učesnika na tako velikim takmičenjima. Evo pogledajte, sada se bližimo brojici od 30. To govori koliko je srpska atletika u poslednjih 10-15 godina napredovala. Isto to nas čeka, slična priča. Posle olimpijskih igara imamo svetsko prvenstvo za starije juniore u Peru, u Limi. Juče mi je selektor podneo izveštaj gde je 19 starijih juniora ispunilo normu. Znate šta je to? To je sjajno. A to je pre recimo 10-15 godina, četvoro, petoro ako smo imali, to je bio veliki uspeh učestovati na svetskom prvenstvu. Sada imamo neke slatke muke. Treba da odaberete najbolje među najboljima, je li tako? Ne, stav rukovodstva Srpskog atletskog saveza je da svi oni koji ispune normu idu. Tako da ovde imamo neke druge sada muke, karta do Perua košta 2.500 dolara, tako da samo tu napravite računicu, ali nije ni bitno, sva ta deca će videti to veliko takmičenje, imaće priliku da se ogledaju sa najboljim atletičarima sveta u toj njihovoj generaciji i zato smo mi tu. Tako da. Tako da, to je ono što nas čini, kako bih vam rekao, dobijamo još veću energiju jer vidimo da ćemo u nekoj budućnosti imati nove Ivane, nove Tatjane, nove Emire, nove Asmire, Armine i tako dalje. Sve te ljude koji su osvajali medalje, a verujte mi, u poslednjih 10 godina imamo rekordan broj medalja sa evropskih, svetskih i olimpijskih igara, skoro 30. U celoj prethodnoj istoriji srpske atletike je osvojeno samo 24, pa onda vidite poslednjih 10, 30, a prethodnih 60, 24. Tako da vidi se tu ko hoće da vidi, vidi se ozbiljan pomak i izgrađene atletske staze, atletska dvorana koja je sada krov, faktički dom svih atletičara Srbije i svakako da to ništa ne bi uspeli da država Srbija nije pre nekih 10-12 godina prihvatila naš program i plan koji smo napravili, kao i sad što imamo plan do 2030. u suštini sa ovom decom, jer ne radimo od danas do sutra, nego radimo vrlo studiozno i zato i dolaze rezultati. Evo, rekli ste neke stvari koje ste možda ranije se imali uvid, to je da je manje bilo. Šta je ono što vraća našu decu upravo ovom sportu, atletici? Hajde malo da pričamo i o Atletskom savezu Srbije. Dakle, rekli ste da se dosta ulagalo u infrastrukturu i da se omogućuje mladima da se bave sportom na najbolji mogući način. Pa evo, sad ću da... Evo sad ću da vam kažem, znači, juče sam baš imao sastanak sa predsjednikom Srpskog atletskog saveza, Veselinom Eurosimovićem, i onda smo konstatovali onako u nekoj priči da nam je u krajem juna bilo tačno 15 godina kako zajedno vodimo srpsku atletiku. Ne treba da vam pričam u kakvom je stanju tada bila atletika, bez medalje na evropskim šampionatima preko 20 godina. Poslednja medalja je bila 1990. u Splitu, osvojena na prvenstvu Evrope za vreme one velike Jugoslavije, tad sam i ja učestvovao, ali to su bile dve medalje, Snežane Pajkić i Dragutina Topić. I od tada do 2012. nijedna. E, mi smo takav savez prihvatili, atletske staze propale, ruinirane, dvorana, san, svih generacija, organizacije velikih takmičenja, to niko nije ni pomišljao. Međutim, sjeli smo, imali smo tri pravca. Prvi je bio
hitno da dođemo do medalja na velikim takmičenjima. Imali smo jednu sjajnu generaciju juniorsku koju smo nasledili i to je ono što se kaže velika stvar od te prethodnih tih ljudi koji su vodili Savez. Tu generaciju je predvodila Ivana Španović sa Mihajlom Dudašom, Emirom Bekrićem, Tatjanom Jelačom i poslali smo ih u velike svetske centre da rade sa najboljim svetskim trenerima, našim trenerima, ali da vide kako to rade i najbolji atletičari sveta i najbolji treneri sveta, tako. I pretpostavljam da im je to dosta značilo. I tekako dosta, zato što smo već posle dve godine došli do prvih medalja. Znači, već 2012. prvenstvo Evrope u Helsinkiju su osvojene prve dve medalje, Emir Bekrić i Asmir Kolašinac su u dva minuta osvojili dve bronzane medalje. Od tada se više ne vraćamo ni sa jednog takmičenja bez makar jedne medalje. Naravno da tu Ivana Španović vodi glavnu reč, ona mislim da je osvojila preko 15 medalja od tih 30. Ali ono što je sjajno, nismo se mi opustili. Neko bi se opustio posle tih silnih medalja i rezultata. Ne, mi smo radili. Mi nismo dočekali da nam ode jedna generacija, pa da onda 20 godina radimo da stvorimo drugu generaciju. Kao što je to u slučaju nekim drugim sportovima. Kao, ali ja neću sad da ih imenujem, jer ne bi bilo korektno sa moje strane. Em se ni ne razumem puno u te neke druge sportove. U svakom slučaju, pored te brze medalje, infrastruktura nam je bila na kolenima. Da. Ništa. A da bi razvijao neki sport, ono što morate da imate uslove. Deca danas putem mobilnih telefona i te kako brzo vide kako to rade u Mađarskoj, šta rade u Francuskoj, Parizu i tako dalje, i tako dalje. Uz pomoć vlade Republike Srbije, naročito tada prvog potpredsjednika vlade, sećam se dobro, on je bio i ministar odbrane Aleksandar Vučić, pošto smo mi imali jednu zemlju koju smo dobili baš na Vojnoj akademiji, on je prihvatio taj projekat, podržao i dobili smo prvu atletsku dvoranu. To je mnogo znači za razvoj srpske atletike, za decu koja dolaze svako veče tu preko 1000 klinaca, blokiran bulevar oslobođenja. Ljudi se pitaju, misle, kad vide gužvu, misle da je neka fudbalska utakmica, jer to samo tako može da bude. Međutim, nije. Dvorana daje rezultate. Kao što sam malo pre ste i sami konstatovali, koji broj dece imamo sad u Banjskoj Bistrici, koji broj boj ćemo imati u Limi. Predvodi ih Angelina Topić, ona je još uvijek juniorka. Tako da, kada smo to sklopili kockice, medalje, infrastruktura, onda smo želeli i velike događaje. Jer samo tako, kada organizuješ nešto u svom dvorištu, kad prikažeš to našem narodu, našim političarima, našim sponsorima, kompanijama, e onda dolazi do ovoga šta mi sad imamo. Imamo jednu veliku ekspanziju gde smo se upetostručili sa članstvom, gde prosto imamo mnogo talentovane dece, gde devojčice sad više ne biraju prvu odbojku, nego dolaze u atletiku jer žele da budu lepe, zgodne, kao što ima mnogo lepih atletičarki, kao što ima i dobrih atletičara, naročito sprintera, skakača i tako dalje. I zato je srpska atletika jedan od najuspešnijih srpskih sportova u posljednjih 10 godina, a bez ikakve, da kažem, ne voli, nije možda u redu da čovjek sam sebe hvali, ali sam siguran da Srpski atletski savez sa ljudstvom koje ima i sa organizacijom koju ima, predsjednici evropske i svetske atletike kažu da smo možda i najbolji u Evropi, ali ajde da kažem, neka smo među pet, a što se tiče srpskih saveza, mislim da smo jedan od najboljih saveza po uređenju, po funkcionalnosti i na to sam izuzetno ponosan. Jer danas je najteže naći ljude, kvalitetne ljude koji ne pitaju do kada je radno vreme, kad će da idu kući, da ih hvataš, da li su na pauzama. Vi imate baš takav tim. Ja imam baš takav tim koji predvodim kao prvo generalni sekretar, danas direktor Srpskog atletskog saveza. I na to sam, kažem, još jednom ponavljam, ponosan, jer ti mladi ljudi, školovani, nisu bili oni sportisti vrhunski, ali su danas vrhunski sportski radnici. I to je ono što je potrebno svakom savezu, a na sreću mi imamo, siguran sam, dugoročno jedno rešenje, su to sve ljudi oko 30 godina, koji su školovani pravnici, finansijski stručnjaci, tehnički organizatori najvećih događaja, već sad dva svetska prvenstva, dva evropska. Sve to bilo kod nas.
to sad kad neko gleda sa strane, kažu, pa je li moguće da jedna mala Srbija, jedan grad Beograd, organizovao dva svetska prvenstva u dve godine? Da, da, to je veliki značaj da. Za našu zemlju, za sport moguće uopšte. Je, moguće je, jer prosto kad nešto želiš, kad nešto znaš, onda možeš, zašto da ne? Mislim, mi smo poznati po tome i u drugim sportovima to slično realno. Je li to možda i savjet za neke naše mlade gledalce koji upravo gledaju, koji žele da se bave atletikom, koji vide uzore tako je. U našim tako je. Olimpijcima? Pa, ja vam kažem, znači, prva stvar je u životu, kad postaneš svestan sebe, tako, kad završiš možda osnovnu školu i onda kad sebe vidiš negde u perspektivi, pa upišeš srednju školu da bi to posle sutra bio, pa onda i fakultet, tako dalje. Važno je da to što radiš, voliš. Jer ako to voliš i radiš koliko treba da radiš, e onda ćeš biti uspešan. U bilo čemu. U bilo čemu. Ja ovaj posao volim. Ja sam u atletici od neke 12. godine svog života. Danas, evo, imam 57. Znači, pogledajte koliko je to i medalja osvojenih i u ono vreme Velike Jugoslavije. To sam stavio u fioku. Dobitnik sam nacionalnog priznanja kao šampion Evrope 92. Ali znači mi to, naravno, u nekom razgovoru, jer razumem i trenere i njihove muke. Jer ima muka, naravno. Nije sve tako lepo kao što sad ja iznosim. I imamo problem što mnogo lokalnih samouprava atletiku ne tretira kao sport prvog razreda, što država Srbija ga tako gleda. Mi se stvarno nalazimo u prvoj grupi sportova. Tamo neke zašto mislite da ne gleda na taj pa način? Zato što na atletiku ljudi i danas dani, iako smo mnogo toga uradili, a i danas gledaju onako, prosto ću vam sad reći, kad vide nekoga da trči onako ulicom ili ti pored reke, ili ti, oni kažu, vidi, ovaj poludeo, trči, a nema loptu. Da, da. To je... Mi smo i dalje onako poluprimitivni po pitanju sporta i rekreacije. Ali to znači da se mora raditi na afirmaciji svesti upravo o sportu. Gledajte, znači, posljednjih 15 godina je drastično skočio procenat ljudi koji se bave rekreacijom, naročito trčanjem i hodanjem. To je najjednostavnija priča za održavanje zdravlja. Nema zdravije priče. Ali, kažem vam, opet je to vrlo mali procenat ljudi koliko bi to trebalo da bude. Na vrhunsku atletiku, koja traži velika odricanja, verujte mi, borite se sa samim sobom u mnogo slučajeva. Da. Lepo je kad pobedite, onda je uspeh samo vaš. Ali dok dođete do uspeha, mnogo je teško. Mnogo je teško, verujte mi. Tako da... Vi kao bivši sportista, ako mogu tako da kažem, bar profesionalni bivši sportista, ne bavite se u tom smislu više sportom, ali ste osvojili i rekorde koji su i dan danas neprikosnoveni. Jeste ponosni na tu činjenicu? Pa, sad ću da vam kažem, znači, i ovako i onako. Znači, prvo, nekada me bude sramota. Zašto? Čega? Pa bude me sramota, zašto moji rekordi još uvek stoje. Vodim savez već nekih 15-16 godina. Znači, 4 olimpijska ciklusa sam već u savezu. Mnogo je njih pokušavalo da obori rekorde. Uslovi su drastično bolji nego što su bili u moje vreme. Međutim, rekordi i dalje stoje i to, kad pogledam, nisu nešto oni nenormalno dobri. Šta je problem? Problem je što današnje mlade generacije nisu spremne na veliko odricanje. 400 metara je izuzetno teška disciplina, koja traži ozbiljan trening, ozbiljan odricanja, ništa manje i 100 metara. 100 metara je jedna brzina koju ti Bog da, pa samo malo možeš da je ubrzaš ili ti ne. Sramota me zato što neko će reći ovako sa strane, pa šta si ti radio kad nisu uspjeli tvoje rekorde da sruše, evo, već 30 i kusur godina. Zato kažem, naravno, da sam sa jedne strane i ponosan, što vidim da to što sam ja radio pre 30 i kusur godina nije bilo baš tako lako i slabo. Da, da. Bio sam najbrži čovek one velike Jugoslavije, koja je tada imala preko 20 miliona stanovnika. I kad gledam sve to, Slovenci, Hrvati su više napredovali u toj grupi disciplina o kojoj ja sada pričam. Mi smo, verovatno zbog toga što tradicionalno nikada nismo imali, evo, u cijeloj istoriji srpske atletike, samo je Emir Bekrić osvojio medalju na 400 prepone i ja na 400. Znači, nemamo
sprint razvijenu neku priču kao što imamo recimo na uskokovima u dalj, troskok, bacanje kugle, to su nam tradicionalne, bacanje koplja, tehničke discipline. Tako da nadam se i verujem iskreno da će makar u ovom mandatu da mi sve rekorde sruše i da mogu mirno dalje da radim i da idem nekim svojim putem. A možda će biti postavljeni neki novi rekordi na olimpijadi, ono što je lepo da istaknemo, da vaših 6 članova upravo idu na olimpijadu. Da, 6 atletičara, od kojih je 4 ispunilo normu, a dvoje njih je preko ranking liste otišlo tamo. Imamo sjajnu ekipu, jaku ekipu. Ajde da ih kažemo ko su. Ivana Španović pre svega najavljivala je već godinama, želi da se oprosti od atletike upravo u Parizu sa najsjajnijim odličijem. Ima male probleme sa ahilovom tetivom desne noge, ali poznavajući nju i njenog trenera Gorana Obradovića, daće sve od sebe da na olimpijadi u Parizu budu i najbolji, kao što je to bilo prošle godine u Budimpešti na svetskom prvenstvu. Imamo dve, malo pre sam rekao za njih dve, dva dijamanta, mlade devojke kojima je ovo prva olimpijada. Plašim se samo da se tamo ne uplaše suviše. Olimpijske igre su različito takmičenje u odnosu na sve što se događa do sada. Evropska i svetska prvenstva, samo jedan sport. Ovde si u olimpijskom selu gde su svi sportisti, gde svi zajedno doručkujete, ručete, večerate, jedna gužva i ko tu se ne snađe, zna i da podbaci. Nadam se da se to neće dogoditi u ovom našem slučaju, jer zajedno sa Olimpijskim komitetom smo napravili ozbiljne timove koji prate upravo njih dve. Od njih tri očekujemo borbu za najviše plasmana, medalje. To je nešto što sam već najavljivo već nekoliko puta. Da li će uspeti, da li će imati sreću, da li će imati Božiju pomoć, sve će to biti potrebno. Malo pre smo pričali da je sreća i zaista bitan faktor u sportu. Ali, kako bih vam rekao, njih tri su spremne za medalje. E sad, nas dvoje, koja sreća nas dvoje može da pogleda, da odemo tamo kad nismo spremni za medalju, tako. Njih tri su spremne. Možemo da pratimo, ja kao novinar da pratim. Njih tri su spremne. Da. Ako ih pogleda Bog i ta sreća koju su zaslužili, sigurno verujem da srpska atletika i srpski sport može da se vrati sa tri medalje iz Pariza. Bilo koja medalja bi bila sjajna. Milica Gradašević isto skače u dalj zajedno sa Ivanom, ima sjajan rezultat, međutim na velikim takmičenjima malo se gubi. Nadam se da ovde to neće da se dogodi i da će i ona da se bori za visok plasman. Armin Sinančević, bacanje kugle, od njega očekujemo finale. Sad da li će biti među prvih 8, među prvih 6, vidjet ćemo. To se nikada i ne zna. I Elzan Bibić na 5000 metara, vidjet ćete i sami, od 30 trkača, 28 su crni. Znači, Etiopija, Sudan, Eritreja, Kenija. Stvarno su oni najbolji atletičari na svetu. Zašto to za njih? Zbog te njihove grade, zbog načina života? Oni su najbolji u toj grupi disciplina. I pojavi se nekad neki, kao sad, Norvežanin Inge Briksen, koji ih pobedi. Ali to je jedan beli, pa iza vidite 15 njih koji ga jure. Tako da, takve su im predispozicije, takvo im je telo, takvi su im mišići. Kao što imamo Jamajku, Ameriku i ovo tamo za sprint. Sve to ima svoja podneblja. Znači, od Elzana očekujemo da obori rekord na 5000 metara, njegov rekord. Daj Bože da prođe prvi krug, da uđe u polufinale, bit će mnogo teško, mnogo teško, ali izborio pošteno svoje mesto u olimpijskom timu Srbije i to je 6 veličanstvenih, što bih ja rekao. Za malo Strahinja Jovančević to nije ispunio. 1 cm mu u skoku dalje falilo da bude... E, pa to je ta sreća o kojoj pričamo. Da bude učesnik olimpijskih igara. Ova Marija Vučenović u bacanju koplja je isto par centimetara falilo u bacanju koplja. Žao mi je što im se to nije ispunilo, jer oni su takmičari u zrelim godinama. Pitanje je da li će Los Angelesu imati priliku ponovo da nastupe. Asmir Kolašinac isto za par centimetara nije otišao. Tako da imamo 6, a mogli smo vrlo lako da imamo i 9. Ali ono što je najvažnije ovde, važno je imati i više učesnika,
ali po meni mislim da je najvažnije koliko njih imaš u borbi za medalje, jer se medalje na kraju pamte. Tako je, ono što je najvažnije jeste da vidim da imaju pre svega vašu podršku, zatim podršku naravno, države. Naravno. Vi putujete isto u Pariz, pridružit ćete se našoj ekipi. Da, predsjednik Veselin Evrosimović i ja idemo 2. avgusta i mi nećemo biti smešteni u olimpijskom selu, mi idemo u okviru svetske atletike, ali ćemo biti na stadionu, naravno, moći ćemo da priđemo našim atletičarima, da im damo podršku i tako dalje. Kako bih vam rekao, ništa, kad imate podršku ovakvu kako oni imaju i da ne razmišljaju o bilo kakvom problemu, šta god zamislili, pripreme, Južna Afrika, da li je to Italija, da li je to Portugalija, da li je bilo gde, bilo koja tačka na kugli zemaljskoj, oni to dobiju. I vraćaju nam. Znači, prosto pogledajte koji broj medalja su osvojili. Tako je. Verujem da je vrlo bitna i publika naša koja budu, naši Srbi koji budu tamo na olimpijadi, Pariz. Sve je važno. I ovo što je država obezbedila ovako vredne nagrade. Znači, ja ne znam da li je neko, ja sam se hvalio sa tim, pustio sam svim mojim kolegama po Evropi. Ljudi su šokirani da mi plaćamo 200.000 eura zlatnu medalju. Znači, prosto je to isto jedan strašan motiv. U moje vreme toga nije bilo. Mi nismo se bavili tada, mi nismo znali da će biti nacionalna priznanja, da će biti te nagrade koje država isplaćuje u roku od 3-4 dana posle osvojene medalje. Znate, to su sve stvari koje utiču prvo da neko krene, da počne da se bavi sportom, a onda i da odluči da se bavi vrhunskim sportom. Jer vrhunski sport je jedna priča koja nije ni malo laka, mislim, u bilo kom sportu nije ni malo laka, a naročito da budeš vrhunski. Mnogo je teško u pojedinačnim sportovima kada nemaš nikoga da ti pomogne, tu si samo ti. Posle ove priče ja verujem zaista i naravno pre ovog sam verovala u naše atletičare. Sigurna sam da će se vratiti sa sjajnim rezultatima i kad vidim kakvu vašu podršku imaju. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gost jutarnjeg programa Happy Televizije. Očekujem vas kad se vratite sa olimpijade da nam dovedete naše atletičare da prikažemo celoj Srbiji te medalje. Hvala puno.